ljudi vidite ovoga izuzetno kako se igra. Ovaj izuzetni. Evo ga neko ovde koji je ljubomoran došao i sad i ovaj jaki mačak je došao. Međutim, vidite. Te kako je jak. Snima ovo. Popov je došao i on kaže šta je sad to tu, a gde sam tu ja? Ovaj mačak izuzetni, jaki, ali miran je on. On kaže, gde sam sad ja tu? Ovde, gde sam sad ja? Jer vidite, ljudi, jer vidite. Jer vidite ovoga jakoga mačka, bre. Ovoga izuzetnoga šarenka. I ovoga jakog malog. Vidite. Oke su mu super, stavljali smo mu i kapi za svaki slučaj. Dobar je, dobio za parazite. Dakle, dobar je, igra se opasno se igra. Munjevit je samo tako, i da vidite. Te kako je jak. Specijalnim, mali sirotan. Jedini od 9 mačića koji je preživao. Jedini. Eto, ljudi, vidite. Vidite kako je on. Ubio me život, ugrožen. Ugrožen, kako on jak. On je dobio više antibiotika i spašen je. I to je to. Imao je zaista sreću. A bilo je stanje i tako i ovako loše za njega. Bio je na parkingu, bukvalno, gde su kola non stop išla. I on je sirotan samo jurio da ima neko društvo, da bude bilo sa kim. Samo mi je trčao pod noge, to znam. I gledam samo da ga ne zgazim kad sam mu donosio hranu. I onda je počeo da kašlje. Izvali smo Aca, Aca je došao, dobio je antibiotike, dobio je neka čuda. I bio je 20 dana u kući. Imao i kakve takve uslove i sad, hvala Bogu, eto, tu je dobar, veseo. I spreman za igru. Raspoložen samo tako, kao što vidite. A pogledaj ovo. Ovaj je neki specijalni mačak, vidite ovog mačka. Ovo je specijalni mačak, izuzetni mačak, vidite kako je legao ovaj mačak, ovo je neverovatno, ljudi. Ovo je neverovatno, neverovatno. Ovaj se zaigrao, on se, kaže, celu noć igrao ovaj mali, ne valjali. Celu noć se igrao. Koji je dobar. On sreće. Neće da ugrebe. Mnogo je dobar. Te kako je dobar. Je vidite? Izuzetan je mačak. Ovo je život. Lepota. To je. Ovo je najveći prijatelj. Veći prijatelj od ljudi. Pa eto ljudi. Kakvi on ne može da se dočara ova ljubav i lepota. Pogledajte. Je vidite ljudi. Spavao je celo večer u krevetu sa mnom. Eto, ljudi, vidite, ovoga jakoga, neverovatnoga cicka, ovoga specijalnog mačka, te koliko on jak, izuzetan, c. Eto, ljudi, sad je malo žedan, malo pije vodu. Eto, vidite, ljudi. To vam je to, Dejan Čupart. Ovo, subscribeujte, lajkujte mi ovo, šerujte, delite, podržite ovaj naš rad, moj i Nadin. Zapratite, delite. Ima mnogo ljudi koji vole domaće ljubimce ili šapice, kako hoćete. Mnogo znači svaka pomoć u vidu da nas pratite, zapratite i to je to. Ostajte zdravo, Dejan Čupa Art. Dobro je to izme. Ljudi, vidite kako je ovaj legao ovde. Ovo je strašni mačak, pravi tigar, vidite kako je legao ovde.
I on šta radi? Uporno smatra ovoga malog, ali neće da ga dira. Vidite kako on gleda, kako ga on osmatra njegov rep. Kako ga osmatra. Vidite kako on osmatra. Ovoga jakog mačka. I ovaj jaki mačak ga je uočio, bre, ovaj tigar, kakvi tigar ovaj, te kako ovaj gleda, kako on gleda, ne sme da priđe, pita se on, ha? Ne, vidi, ovaj lopov ga osmatra. Neće da ga dira, ga osmatra. Vidite, ljudi, kako ga osmatra ovaj tigar. Gle, kako ga osmatra. Kako ga osmatra tigar, ljudi, vidite. Ajde. Neće da dira. Ne. Vidjela. Smatra ga opasno ovaj tigar. Ne voli da se dira, pazi, nemoj grbati.